Dobar dan i dobro jutro, dobrodošli opet u mom novom vlogu, dakle za Vlogmas. Nadam se da ste dobro, da ste se naspavali. Evo mi smo u Ljubljani, mi smo išli na jedan porodični izlet, pa ću vam staviti malo klipova šta se sve izdešavalo u ovo vrijeme sad, da možete si pogledati. Ali ova izgleda ga nema. Evo ekipa, mi smo stigli u Ljubljanu. Evo Ale, More, The Tetka, znači Ninu već svi znate. I evo tu su još ekipa, Mirjana i Dado. Dakle, evo novi vlog. Pa koji danas datum, ne znam koji danas datum, uglavnom tek toliko da vam se javi malo. Naravno ćemo više još popričati na temu Božića jer sam bila u Primarku i uzela neke stvari koje mislim da bi bile mnogo, mnogo, mnogo pametne za poklone, a moja Dana želi da ju uvidio. Šta treba? Palome. Palome. Čekaj, mama Dala. Dana, pogledaj. Prvo je potekla doma i sviju nas i ostavila djecu svojih od nas. Da ona mora shopping, ova gospođa do mene. Tata gospođa se smije. Da, ova što se smiješka gospođa. Da. Evo sad imate priliku da ste vas dvoje... Da ste u kadru. U kadru? Jeste, ali gdje to ide? Ali ovo, veliki pozdrav za YouTube i sve fanove. Nina? To vi svi znate, barem svi koji me pratite na Instagramu, Ninu svi znate, The Tetka, koji je naravno Dana uzela telefon, zarobila joj skroz. Bore, tetak, želi da bude YouTube star, pa bi želila sad komentare ispod, šta kažete da, da Bore i njegov brat, Dado, baš su onako cool, super, da, eto vidite, da otvore neki YouTube kanal, pa šta ako bi ih malo zapratili, znate šta, ja sam ih gledala, na YouTube-u su gledali tako i tako samo budaleštine, ko je više ludi, ko nije. Tako da je edukativni video i tako da nisu više, da kažem, interesantni. Hajde sad da vidimo koliko su oni uopšte opušteni spred kamere. Hajde da to moram. I sad je Alen upad u kadar isto. Da, evo. Sad su se svi ozbilili, ali samo da ja isključim, svi će početi. Ne, mi smo gladni malo. To jest. Alen, snimam, ne slikam. Kako ide ona pesma Kume? Kako ide? Snajte mi kome, čelave ti gume. Sedište se tresu u Mercedesu. Na YouTube je sam. Ajde. A selfie sad je pao. Selfie sad nema ništa. Na se upoznamo. Sedište se tresu. Kako se svi zakocenu samo što se kamera uključi. E da vam pokažem ovaj restoran. Ovo je baš lijep. Dakle, ovo je u Ljubljani. Blizu onoga... parka za životinje, kako se zove ovaj. Mama. Ali vam je evo okrenula mene kameru direktno. Mama. Evo ga kajma. Pa će onda neće ovako. Moja žena inače neće da se snima. Ne, volim.
evo samo da svima kažemo, ovdje je Mirjana što ne želi da se snima, ali postoji i tu gif. Imamo ovo devojčice njihove. Devojčice, moji dečki. I devojčica. I šefovi. A se snima šefovi. Ja baš nisam najbolji. Ja sam jači sam kustka. Ništa nije dobro sa ovom. Kada je bila trula. Ko pije inače? Ja, ja pijem, ali... Aj sa ove strane, probaj samo. Ona limun nije u nekako. Potegi malo, brate. Dobro je, ono je, dobro je. Meni je dobro, meni je okej. Okay. Onda možda je možda. Jel da? Nešta ni... Mislim, ja samo koncentrat. Ne, ne, ovo, znaš, ona. Tako mi djeluje. Ime. Ona sad je dobla minita, ali nije... Ne znaš šta bi s rukama, znaš, gdje mi je telefon. Sad moram da se družim. Da vam stulja, mi se opišu. Hahahaha. Jedna šopska palića mafra. Da imam ljubav da dovedem, šta sam doveo, to sam želio da kažem, na YouTube. Gdje ti sad dalje, bit ćeš na YouTube. Aj sad ovo, ne biješ uopća, ne biješ Danas je nekako porodični dan, dakle, zato ne snimam toliko, ali samo da... A sad da objasnim ko kome pripada, jel? Dakle, moj muž Alen ima sestru Ninu koju svi znate već i njen dečko, budući tetak, muž Bore. Onda li ima Bore brata? Da, majmuna da je da, i njegova žena Mira koja nikako ne voli da se snima. Prijavio se u zvijezdu Granda. E, ovo je za zvijezde Granda. 15. Ljubo je ubudali. Kresno. Mario. Danas je baš tako. Hoći miš? Sad idemo dalje, sad idemo verovatno još malo po trgovinama, jer koliko sam ja danas nakupovala, ali mnogo mi drago. Idemo u Aleju. Onaj prilično novi shopping centar u Ljubljani i onda na večer idemo po Ljubljani, pošto je to bila hotel, i onda idemo u centar Ljubljane gdje kažu da je mnogo lijepo okućeno sve, pa idemo malo da pregledamo, da pogledamo šta ima, šta ne ima. Deca su sa nama, ali su se odlučili da nisu sa nama, nego su svugdje samo
kod nas. I da, evo danas malo onako ležerni dan. Volimo generalno da imamo ovakve dane, pogotovo sad u desetak malo podružimo. Ovdje je cijelo vrijeme haos, uopće ne znam šta sam ja posnimila i šta nisam. Tako da, evo. Dado je uopće u elementu skroz. A gledaj ti mene, ja tebe da bude to, znaš, u transu slika. Daj gore, čiči, daj čiči. Kašljam stomak. Super slikci. Gledaj, ja sam šlag na slikci. Mama? To? Potom ćemo. Da, sam najprisnik. A mi nismo. Ajde, evo nas na svoj zajednici. Ćao! Upravo smo stigli u hotel M u Sloveniju. Ja sam glavna princeza ove predivne grupe, tako da... On je glavni prda. Moja lijeve strane, moja desna ruka. Dobro, dobro, ajde, malo se baci. Stigli u hotel, moram imat masku. Dakle, evo jedan outfit of the day na brzinu. Ove znate već moje čizmice iz Dajmana koje Mirjana uporno traži. Pa iznenađa sve svugdje rasprodano. Ove štrampice što su toliko mi lepe. Ove su iz Kalcedonije. I stvarno vrede sav jedan novac koliko god su malo skuplje, ali meni su prelepe. Jer su onako kvalitetno napravljene. Znate kad imate neke štampice, ono kad se odmah nešto zakače pa se potrgaju, ove baš nisu takve. I ova meni omiljena haljina ove zimske sezone, ova bež, što je iz Zare. I danas sam kupila i brown isto takvu, jer mi je prelepa, bukvalno živim u njoj. Vidite kako je, baš je fina onako, i mekana, i mnogo se lijepo osjećam u njoj. I da, moram malo reklamu da radim. A des, dajmo s maske. Aj malo šale. Evo toliko od toga, evo mi smo sad u Ljubljani, u hotelu. Tako da, cijelo dan smo već na nogama, tako da smo umorni i verovatno ćemo da se družimo u sobi i sigurno će biti šta zanimljivo, pogotovo od Boreta i Dade. Tako da se spremajte na koji show, ako neće pokrepat po krevetima. Tako da, znate šta se dešava. Profesor u krevetu. Joj, tebi fino. Vidi, to si svi. Dobro večer. Profesor Haustes-Gelges završio posao. Gdje se? Haustes-Gelges. Evo, mi smo odlučili da imamo u hotelu neki private pajama party. Što sam samo ja u pidžami, ali evo, ekipa, ali Šolić odlučio da će biti u krevetu, pa dok je tamo pa da ga pitamo nešto, jer pošto baš kad se već bavimo sa ljubav i sa muško-ženskim odnosom, pa da pitamo, eto, Dadu, jedno pitanje koje se često pojavlja na mom kanalu, pa sam odlučila da ću pitati njega i Boreta. Boreta ću sutra, verovatno, a Dadu ću danas. Aj odgovori, želim sasvim da je spontano, zato da nisam htjela unaprijed da te pitam. Ajde odgovori mi, zašto... Vidi ona, ovdje tamo kako smije. Što muškarac vara kad vara? Zašto? Zašto vara? Da. Ne znam šta bi rekao, da tako na to. Ne, nemoj razmišljati šta, nego onako šta misliš. Pa dobro, kad bi ti imao curu, zašto misliš? Ajde te ja ovako pitam, da li muškarac... Ja, kako si ima nezgodan. Ajde vam ovako ćemo pitati. Da li muškarac koji voli vara? Da li ima to ikakve veze sa tim kad neko kaže pa ja nju svejedno volim, jako sam je prevario? Ne, ima veze, nema rekao, to ne postoji. Bravo, joj! Za mene. Bravo, bravo, znaš kako dobar odgovor, super. Dobro,
E, pošto sam rekla da ću pitati Sulića 2, tako da ću sad pitati Boreta. I Bore nije uopće znao šta sam ja pitala Dadu, tako da ajde da ne ga pitamo. Evo, pitanje, zašto muškarac vara kad vara? Pošto je neko pitanje što se često pojavlja na mom kanalu, pa kao žena, da ne odgovaram ja, pa da odgovori onako, random muškarac. Ajde da mi zanima tvoje mišljenje. Zašto muškarac vara kad vara? Zašto vara kad vara? Da. Ja ne razumijem vaše pitanje. Pitano male! Šta ja znam zašto vara kad vara? Šta ja znam? Nezadovoljan. Da, moguće. Onda ovako drugačije pitanje što sam isto dalje postavila. Da li muškarac koji voli... Čekaj, uzbiljio koji... sam ovak mi dana. Koji voli vara? Da li ima ljubav i kakve veze sa tim? Sa prevarom? Nema. Dakle, onaj koji voli neće nikada prevariti? Ne bi trebao. Vidite da sam bila u pravu. A Nina ga posmatra cijelo vrijeme. Da li je rekao ko što treba? Evo super, ovi odgovori su baš super. Hvala. Tako da vidite, niko nije znao da ja uvijek kažem da onaj... Još mamu i tatu. U Frankfurtu, veliki pozdrav za mog tatu Drago i mamu Tercu. Ovo se zakocijeno tu. A i brata, hoćeš još jednog brata da pozdrav? Jaki brata s lijeve strane. Ovoga tu, a ona još jedan brat. Ono mi gospodje što je malo sad uvirao. Ona što se ne želi da se snim. Ona više nju trebaš pitati. Za ljubav, ona ima dobre odgovore. Ali što je zgodno sad? Znači, ja sam 5 godina uzelo se. Tako da, ko što sam vam rekla, muškarac koji stvarno voli, ne vara. Tako da, sve ostalo su samo izgovori. Danas je sljedeći dan, ujutru smo se probudili, sad idemo na doručak. Postavit ću još koja zanimljiva pitanja, nadam se, naravno ako su svi budni. Ovim muškarcima, na temu muško-ženske odnose, da možda vidite možda šta ja pričam i kako muškarac u stvari gleda na tu stvar. To što sam htjela da podijelim sa vama, pokazala bi vam room tour jer je fantastičan hotel tu gdje smo, ali smo tek ustali i kreveti su sve već, na ovoj strani su deca spavala, imaju svoj televizor, na ovoj strani smo mi spavali, imamo svoj televizor, tako da je mnogo dobro napravljeno. Ko neka zrcalna slika, baš super, evo Alen tu se sprema već u kupatilu, deca čekaju da idemo na doručak. Tako da, brzinski outfit of the day, znam da to volite. Evo ovako, ovaj kompletić je Zara, dakle, ova suknica i ovaj sako. Imam crvenu rolku, ova je iz Zalando od prošle godine. Crne štrampice su iz... pojma nemam, ali obično crne. I znate da ove obožavam. Moje čiznice iz Humanika koje imam već duže vrijeme. A na ruci, da, maskica. Naravno, jer je obavezno da imam maskicu, a što ne bi imala svoju. Dakle, toliko za sad, ja vam se javljam za par minuta, verovatno, kad budemo dole. Dana. Ćao. Dobro jutro. Radi narod. Dakle, pošto imamo samo momce za stolom, znači ja da se im pridružim, da ih pitam ono što sam pričala sa vama jutros, da ću ih ispitati. Verovatno moj Ale neće tu dosta imat reći, ali evo, Šulić Brothers. Imat šta da kažem. Evo, da bude ovaj vlog malo više zanimljiv i već sam jučer postavila pitanja, ono što vi meni generalno pitanja postavljate.
Tako da ću sad nastaviti sa sljedećim pitanjem. Jer, znate kad mi postavljate pitanja, jedan izmed tih je koja... Moj Alen non stop priča kako treba da se ponaša, tako da će on onda da kaže sve što treba. pitate me uvek kako ostati zanimljiva u vezi. A sad ćemo pitati prvo Zadu, pa tek onda Boreta da se Bore pripremi na ovo. Još jedno. Kako žena da ostane zanimljiva u vezi muškarcu? Kako da ostane zanimljiva u vezi muškarcu? To mora biti donijete ovako komplikati. Dakle, da nije dosadna. Da nije dosadna. Da se šali. Mora se šali. Da se zezda. Da luduje. Da luduje. I da ne uzima sve previše za ozbiljno. Da, ne, bravo. Ok. A Bor, šta ti kažeš? Jesi se slažeš? Ja se slažem s odgovorom od moje desne ruke, brata mog, Dragoslava. Ovi oženjeni koji su, oni samo lažu, kao i moj brat. Nemojte Boreta uzmati previše za ozbiljno, ali nešto što jeste, što kaže da možda ipak treba muškarac da je sam sebi dosta i da ga žena ne treba da ga ispuni, nego samo dopuni. Ako je to tako. Jer muškarac koji je samo pouzdan, u stvari u životu ne treba žena, nego mu samo treba zato što on su žena. Da, mogu. Dobro, evo, sad smo odgovorili na drugo pitanje. E, moja ale baš po rukom, on ne želi nikako da srađuje, ali nekako ćemo... Ne, mužića mora. Mužić mora da govori, pošto je on sa vama, gospođo, u braku, da ja htio da čujem njegovo mišljenje o vašoj sreći i ljubavi i koliko si ti njemu interesantna kao žena. Izvolite, gospodine. Nećemo da ga diramo, moj mali skroz nezgodno ispred kamere, sem kad igra na svadbi, tamo nije problem. Vratit ću se ja vama još sa još jednim pitanjem na nekoj drugoj lokaciji. Hoće šljivu jedu? Moja žuša, nije šljivu. A može broj. Evo da vam pokažem kako izgleda ova soba, jako je sve na glavu okrenuto. Kad dođete unutra, prelepo imate ovo, ovaj dio u stvari tu za jakne, ovdje vam je ogledalo. Tu sedi Mark i slatkica moja, pahuljica Valentina. I onda idemo ovako, tamo je bračni krevet i tu je jedan, u stvari tu je kauč koji se razvuča, ali je baš ono lijepo izgleda. Televizije sa obe strane. Ovaj hotel je toliko sladak i toliko, ne znam, baš povoljan je. Kupatilo je prelepo. Šteta što vam nisam posnimila kad smo mi odmah došli. Mislim, stvarno je ono lijepo. Malo moderno, malo rustikalno. Tako da je baš super. Ovo mi je strava. Hello. Mnogo volim ovako da ima ogledalo još ovo malo, da kad se šminkaš, ono baš možeš da približiš sliku. Tako da... se ja vidim, hello. I evo tu je ta strana još i onda šta imamo, gde smo mi, da uopće da vam pokažem gde je ta hotel. Ta hotel se zove M Hotel i je u Šiški u Ljubljani. Evo ovako je pogled s ove strane, ako neko slučajno ne zna ili zna gde je to. Dakle, evo imate jedan sto. Tamo imate bar, razočarala sam se, uvijek pogledamo šta ima bar unutra, a ovaj bar nema unutra ništa, tako da malo čudno, ali dobro. Da, je to, jel? Pitajte da sam uvijek u ruku kada je Alen bio u video kad se skinuo gole ili šta je bilo, pitao se, svi su pisali da je što je on bolj. Pa ne, s nama smo. Dobro, mi smo isto znali do Albanije na granicu kad smo stavili.
Eto ću ti ispričati šta je bilo. Uglavnom, toliko od ovoga razgovora, ali kao što sam vam rekla, da ću još jednu stvar da pitam, što je verovatno isto jedna iz interesantnih stvari, i to je, evo našeg dadu tu, ću ga pitat zašto muškarac kaže ženi, znači ste se tek upoznali, bla bla bla, kaže da će nazvat pa nikad nije zvati. Onako mu nešto verovatno nije pasalo. Bravo. Nešto mu nije pasalo, znači samo da se ostarasi te osobe. A zašto uopće reći nazvat ću se? Samo onako. Pa eto, možda ne znam da šta se skine. Da, da se skine, tako je. Dobro. Nešto mu nije pasalo. Nešto mu nije pasalo. Se slažiš gore? Barem ovaj put je se slažem. Ne, i ovi puta se ne slažem sa izgovorom bleka moga. Ne, slažem se. Slažem se. Ne, da je to možda samo neka. Ne, mora. Dakle, dakle, onda jeste istina, ako bi muškarac želi da nas zove, nazvati. Da, normalno, da je. Da, da, dakle, cure, nemojte da analizujete zašto vas neko ne nazove, jer vas neće nazvati. Neće nazvati. Dakle, mi se sad vozimo kući i ja nisam završila ovog vloga, zato vam se sad javljam. Vidimo se mi sutra, bio je predivan vikend, evo Mark maše pozadi, umorni smo skroz u Austriji, sad napalo kad smo krenuli preko granice, oko pola metra snijega i prelepo je vani. Mi se vidimo u sutrašnjem vlogu, ljubim vas puno, ćao!